Šorovi vas pozdravlja, nismo pojačali recording, sad ćemo pojačati. Nadam se da se dobro osjećate, da vam prijaju Šorine vibracije, da ste gledali neke Šorine videoklipove možda, da ste se malo raspoložili. Ako niste, pogledajte, ima zanimljivih delova, detalja, zanimljive muzike, kod Šore sve fantastično. Slušamo novi hit koji je oborio sve rekorde. Šalim se, ovu stvar još nisam okačemo da bi mogao da vidim kakva će da budu reakcije na Soundcloudu. Reč je o remiksu Insomnije od Fatelessa, ali mislim samo melodija, nisam ubacivao, mogu da ubacim i teksta malo, ovo je samo kao njihova melodija u Šorinom fazonu. Ovo je sad kao neki uvod, malo misteriozan. Šora nikako da izazove veliku pažnju, ali opet kod nas tema reality show. Moramo neki korak za karijeru preduzeti, znate, nije dovoljno samo komponovati i stvarati, treba to nekako da se prikaže. I sad, pošto ja dosta zaostao u tom pokazivanju, u smislu mislim, sad je teško generalno uopšte plasirati svoju muziku, zato što je konkurencija mnogo velika i znači mora da se radi na marketingu. Reality je jedna od tih solucija koja, mislim, to je jedna od velikih odskočnih daščica. U pozadini su kao kontrabas, nije kontrabas, violončelo. Mogu bi nešto live da radi. Mada dobro je ovo. I da pokušamo da vidimo, a plus što eto, može ipak to trenutno najpreče da se uradi nešto za karijeru, jer je ženama je mnogo posvećeno i dobro, karijeri u smislu samo nekog stvaranja, ali mora to nekada da se prikažemo, mora neka izložba da bude. Imam zakazan prvi nastup za sljedeću godinu na Kosovu, ne znam kad će, koji datum. Interesantno. Kao neki festival se zasniva, tu su i Albanci, i Srbi, i Makedonci, ima ih koji žele da propagiraju dobrosusedske odnose. I Šora kao DJ iz Beograda,
to pravo, a? I da mi daje tamo da organizujem od 3-4 žurke da vide kako kad to Šora organizuje. Mislim kad muzika u njegovim rukama. Ram pam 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 pa ram pam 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 pa ram pam pam pam. A nismo odavno čuli ovo. Idemo. Samo za rušku. Stvari s nama zbivaju, oči ti silne laži skrivaju. Za druge mi smo vrlo sretan par, uma i daje svemu pravu šar. Ti imaš, ti imaš neku lošu moć. Ja ne spavam cele noći, čekam trenutka kad ćeš opet doći. Ne, prvo kako to? Da izlude tvoje plave oči. Partizane, imaš partizane, imaš. Ti si dalje na što me privlači, čaro nešto mi razum pomrači. Kada si sa mnom, ja sam očinjen, odjevne reči da se opije. Čega? Ovo je novija verzija u odnosu na one, ali opet trebao sam zvončiće neki dubaciti da mu daju malo pika, onak. Smešan si. Ja ne spavam cele noći, čekam trenutka kad ćeš opet doći, da me izlude tvoje plave oči.
razum pomrači. Kada si sa mnom ja sam opčinjen, od jedne reči ja se opijem. Idemo na 11:11. Ne znam, možda vas još nešto interesuje, kad biste me pitali, možda bi vam ja odgovorio. Ali vi ništa, vas izgleda to ne zanima što Šuro radi. Ova stvar, Tea. 11:11.